Dobro večer, dobrodošli u Kauč Koronike. O, dobro večer, gospodo. Dobro večer, dobro večer. Kako si? Gledam Terminatora i mislim si, samo mi još to fali. Bravo, zakon. Kauč Koronike. Yes. Koroniku. Guba. Da, kako živjavaš ove dane? Znaš kaj, uguglao sam na sve već onak. Bio sam to zabrinut u početku i to sve i ono, šta ja znam, i neka frka i ovo ono, pa osjećaj neki čudni, pa ono, na iglama se cijelo vrijeme, ne znaš kaj, ovo ono, sad više sam skužio, u biti što manje čitaš, slušaš vijesti, to je bolje i koristiš dane kako mogu god možeš, što je to, kaj drugo, ne. A kak provodiš vrijeme, ono, kak ispunjavaš dan? Pa jebote, kuham cijelo dana, kaj. Više ne znam kaj bi jeo. Ne, obzirom da ekipa neće znat kad budemo ove objavljivali, ti si ono, opiši nam ono, ukratko se predstavi, di si, sad se nalaziš, ime, s kim živiš. Da. Da, Ivica Domitran, ne. 4 banke, 4 djece, jednu ženu. Živim tu u Gajnicama i to je to, kaj ne. Sad ne djelam normalno, ne mogu ići, imam znači, takav posao da imam socijalne kontakte, znači ne mogu to obavljati baš i to je to, sad čekamo kaj bi bilo, ne. Ovo. Čak me tako lovani ne brine, bumo nekak, to bude uvijek nekak na kraju, malo se stisnem što je mjesec pa bi drugi bolje. A više me brine, nemam pojma kaj ja znam, kako gotovo više, kaj ja znam, di to vodi, jedno sad. U biti me ništa ne brine više. Stirem se, ali ono, googlam, a prije sam se brinio, nisam mogao to izbaciti iz glave, sad onak samo prknem i ono ne razmišljam o tom napočin. Bravo. A reci mi... Gledam ono Italiju, kak ste kušli, reci. E pa to, htio sam te baš pitati za tu situaciju, kak gledaš na sve to. Jesmo mi ok, nismo. Znaš kaj, vidim da mi držimo nekako, ono, držimo to na uzdama, ne znam koliko će se odati o kontroli ili ne, ali pratim, gledam sam ove grafove Kina i ovo, kako su oni imali, kako mi imamo graf, ono, novo oboljelih, i kako oni imaju graf, ono, tu smo, ono, sad smo mi nekako u svom vrhuncu, tu se gore držimo, znaš, ono, ne, sad samo da nam ne pobegne van, kužiš me, kada će reći, moramo ga zadržati, jebi ga i spustiti se dole, ne. A Italija je buknula, ga je niko ne vrlo reći više, ne volim kad ono čitam neko, kad neko to uspoređuje sa gripom, taj virus i to mi ide na živce. Da, ono, majke ti onaka je normalno strpat, ono, 900 ljudi, evo te, ono... Dobro, postoje ljudi koji dalje vjeruju da je to sve teorija zavjera, ono. Da, oni brinu da teorija zavjera, da, da je normalno da dnevno ide 900 ljudi zbog jednog virusa, ono, pa nije to, mislim, gripa je neke drugo, mislim, možda ćemo se mi ovom virusu smijati za 2 godine, i reći, gle, ovo je koronavirus, sad imamo sad cijepavo i sve, i sad smo i veći imuni malo, ali sad nam nije baš sklada. Pa ne bi bilo ovo sve sranje, pa nikom se ne uništava ekonomija. Da, istina. Je, slažem se. E, a reci mi, jel bi imao ono, ne znam, tipa nekakvu poruku za ekipu, ne, jel očito, ekipa ima svakakva mišljenja, ne znam, imaš neku poruku za javnost. Da. Kaj da rade, kak da izdrže? Kaznam, evo ti, znaš kaj, svako ima neki svoj ventil, ne? Sad, ako je to jogiranje, onda si u banani, a ti je kuhanje, onda si super, kaj, ja sam doma, ja kuham, tako da, kaj, drži se obitelji, ovo, ono, i, treba izdržati onaj prvi val nervoze, s njima isto popiziš doma s klincima, kaj si budu, ne? Onda malo to kad te pusti, onda onak, ona, ajde, ako se ubeđi doma, misliš si onda da bar njima bude lijepo, onda i ono, da nam bude lijepo nekak, ne? Ali imaš svakakvih jebiga, ono. Ono, imaš up and down, je, znači, ono, baš ti zakucaju neke vijesti, ono, čuješ brojku, jebate, ono, 90 jučer, da, ovdje, da, ono, baš sam bio banani, ono, daj, kaj radimo, znači, ono, da. Tako da, ono, tako to, a velim, kao ne pratim to, ne. Kao, a svi smo tako uđeni. Ali što manje, jebiga, a što manje, a servirano ti je, di, badaš servirano ti, kužiš me, ono, da. Super, a kak klinici izdržavaju, kakve djece sad u ovoj situaciji? Pa znaš kaj, dobro, oni to ne kuže tako. Znaš i sam, mi smo ratna djeca, ajmo reći, jel? Kak smo mi to doživljavali rat? Pa rat je ono, kao ovo, znaš ono, kao sve to je, ona nije baš ovo ono, ali nekako su nas i štitili, ono, neki naši dječji, ono, dječje glave, jevi. Evo te, ne, super, da. Baš mi je drago da smo porazgovarali i drago mi da se javio. Da. Je, uvijek. Pozdravljamo te, čujemo se. Ljubi ženu djecu, da.
Beli pa. Dečki, vidimo se. Ćao. Nekako je pivi 2-3 metra ovo, ono, bomo se naši. Da, može, može. Piva 2-3 metra, to je to. Ajde. Da, ovo. Može, ajde, ja sam za. Ćao. Može, pusa, bok. Pozdrav, bok.